ja moram da se vratim na 15. decembar sa samo jednom našom pobedom u odigranih koliko kola pre toga. Sad gledam do 20. mart naših 8 pobeda, mislim da je odličan rezultat u debitantskoj sezoni. Tako puno smo napredovali tokom godine, iako je bilo puno problema zbog korone i zbog svega, jel tako, mislim da smo svojim radom na treningu, jel tako, zalaganjem i došli do ove situacije da tri kola pre kraja obezbedimo opstanak, jel tako. Što se tiče ove utakmice, ja sam upozoravao devojke, jel tako, ekipe Srema je mlada i perspektivna ekipa, falile su im ove dve igračice iz Partizana, međutim one su odigrale hrabro i pošteno od početka do kraja. Mislim da je naše iskustvo na kraju prevagnulo, tako da i na kraju ubedljiva pobeda, ja mislim i ne toliko zaslužena sa tolikom razlikom, ali dobro. Tako smo i mi gubili, ako se sećamo, to Topolčanke. Igrali dobro 30 minuta i na kraju se završilo dobro. Tako da, kažem sve čestitke mojim Košarkašicama, čestitke upravi što je obezbedila maksimalne moguće uslove za naš rad. Tako da, nadamo se, idemo, Vršac nas čeka, lider, jel tako, idemo tamo jednu da odigramo utakmicu. Dobro, ovdje je bila fenomenalna.